Не мог да верим. Да ти ми продам кучицу. Он видит Онюк, соседа. Онюк, это лепо. Я не могу познать. Я не могу створить подобрати. Не могу познать. Я с ним все пенсовый чудный. Ой. Мало фали. Сюсиди! Сион. Спуть мою аукцию. Эй, ну сюсиди! Эй! Как же ты зовешь? О, я слепо имя. Может, мы здесь так улипо? Не знаю. А я могу ты цинизовать тобоган твой? Ай, мой. Мне тобоган не смеется. Никак. И глядя на пацки. Ух, я стопил смеется. Ай, топил. Стою, ну. А он, ну, я тобоган не сам я глуп. Нема, нет, чудо, что тобоган нема. Evo me došla sam komci. Znači, ono je toboga, zato tebe nije bilo. On se spustio, ostati ono onda. On se skrije, 3, 2, 1. To je bilo zabavno, jel be? Hajmo nešto drugo sad raditi. Možda da vidiš moj kuć. Ajmo, još. Jel lijepo, jel be? Vidija. Ovo imamo za stepence. I ovo sve. O moje boli. Vidija ono. I moje muhe. I sve. I lišće. A tvoj ima to. Naravno da ne. Ne može biti toliko siromata. Ajmo mi. Ajmo. Hej, imam ideje, ajde ti tu zmiri, a ja ću zakriti. Neka me ne smaša kako dobro mjesto. Joj, ovako meni kalete nas. Vidim njega, suvi, trazi me, a ne zna gdje sam. To je ono. Je stvarno lijepo, idem ja tamo da pitam gdje živite. Gdje se lijepo? Moram ubiti lopicu. Gdje se lijepo tamte? Gdje se imis koji ti je broj? I reći koji ti je broj klinik, kada ti moram da znam to sve odmah. Skup sebi nešto specijalno. I za tebe. Kup ću tebi čokolad, meni ću kup tebi dijamante. Model! Ovo je lijepa. Ajmo mi otići da vidimo tvoje kuće. Čekaj. A, druga lopta. Jedan, on je što mi zensko kao povo. Luda. A naće mi, reći da mi tu neki prijatelj. Pa ćemo sigurno možda tamo naći. Ajmo! Znači, ovo će mjesto. Uf, je slijepo. Mislim da je gotovo brojenje. E, slušaj, imam neki problem. Ja sam već zaljubljen. Čekaj, nije ti problem ako sam još nekog zaljubljen. Možemo sve troje biti par. Može, idem ti sad pokazati. Okej, ovo je ta. Ovo je ta druga lopta. Lopta druga zelenja. Možemo mi sve troje da budemo par. Možemo. Sada ćemo poljubiti. Ovo je najbolji dan nikada. To je sve bio san. Ajo, čekaj, no, ja sam mislila kuće gdje je bio san. To znači, da ste sigurno bilo. To znači, nije bio san. Idem da vidim ko je. Iz ove druge stepence. Jer sam sad skontaš ovu stepence. Vidio. Ja sam. Ne, niste bili dinosaurus, ovo su prije dinosaurusi radili, jel be? Čekaj malo,
A to nije bio stan. Zađi iz moje kuće.